Pozdrav svima, dragi moji. U današnjem videu razgovaramo o novcu. Novac predstavlja sredstvo koje nam je neophodno da bismo funkcionisali u ovom materijalnom svetu i bez koga bi život na planeti Zemlji bio nemoguć. Svako ko tvrdi da je novac loš i da ga ne treba zarađivati, zapravo ne zna šta govori. Dakle, postoje određeni duhovnjaci koji će vam reći da ne treba raditi na tome da zaradite novac, da je novac loš i tako dalje. Ali kada čujem da neko tvrdi takve stvari, meni je odmah jasno da nije razumeo suštinu. Dakle, svi se mi nalazimo u materijalnom svetu i znali smo da ćemo doći u takav svet, te se u skladu sa tim ne možemo ponašati kao da smo ostali u duhovnom svetu. Dakle, da smo želeli ostati u duhovnom svetu, mi se ne bismo spustali u materiju. Čim smo došli na planetu Zemlju, znali smo da ćemo doći u materijalni svet i u skladu sa tim mi moramo poštovati pravila tog materijalnog sveta. Iz tog razloga smo došli znajući da ćemo imati ego. Ego nam je dat iz razloga da bi nam omogućio funkcionisanje u ovom materijalnom svetu. Ego je pokretač. On nam je dat upravo iz razloga da bi nas pokrenuo na akciju i da bi nam omogućio da egzistiramo u materijalnom svetu. Da nema ega, mi nikada ne bismo imali poriv ka tome da zaradimo novac. U skladu sa tim, ne bismo mogli da preživimo u materijalnom svetu i jednostavno umrli bismo od gladi. Dakle, nalazimo se u fizičkim telima. Tim telima je neophodna hrana da bi uopšte mogla da opstanu. Da bismo došli do hrane, moramo se pokrenuti. Moramo da zaradimo novac. E pa upravo nam je ego dat iz tih razloga da bi nas pokrenuo da zaradimo novac i da održimo svoja fizička tela. Dakle, ego je pokretač. Ono što mene zanima u ovom trenutku jeste na koji način vi doživljavate novac. Da li ga doživljavate kao sredstvo na zemlji ili ga doživljavate kao nešto sa čime se identifikujete? Dakle, da li ga doživljavate kao nešto između čega stavljate znak jednakosti i da li ga doživljavate kao merilo vaše vrednosti? Pazite, oba ta viđenja potiču iz ega. I prvi način razmišljanja i drugi način razmišljanja potiče iz ega. Ali je prvi način razmišljanja nešto što predstavlja dobru stranu ega, a drugi način razmišljanja je nešto što predstavlja lošu stranu ega. I jedan i drugi način razmišljanja predstavljaju čin ega i ne potiču iz duše. Duša jednostavno nema želju da se pokrene i da zaradi novac, zato što joj novac nije potreban za samoodržanje. Ona zna da je večna, zna da je besmrtna i nju ne zanima da li će telo dobiti neophodnu hranu da bi preživelo ili ne. Zato je tu ego koji nam je dat da bi nas pokrenuo da zaradimo novac i svoje telo održimo u ovom materijalnom svetu. Dakle, i kada posmatrate novac kao sredstvo i kada ga posmatrate kao merilo sopstvene vrednosti, oba ta načina razmišljanja potiču iz ega. U čemu je razlika? Razlika je u tome što je prvi način posmatranja dobar i predstavlja dobru stranu ega. Drugi način posmatranja sveta je loš i predstavlja lošu stranu ega.
Dakle, pričala sam već u jednom od prethodnih videa o tome da samo od nas zavisi da li ćemo uspeti da iskoristimo dobre strane ega ili ne. Sve što nam je dato rođenjem, dato nam je s razlogom da bi nam bilo od koristi, a ne da bi nam u životu nanosilo štetu. Kada vozimo automobil, isključivo od nas zavisi da li ćemo ga iskoristiti da nas odveze na željenu destinaciju ili ćemo dopustiti da doživimo saobraćajnu nesreću ukoliko ne znamo da vozimo taj automobil. Dakle, o istom automobilu je reč, ali nije do automobila, nego je do nas, odnosno do toga da li smo u stanju da iskoristimo dobrobiti tog automobila, odnosno u ovom slučaju ega. Dakle, ego nam je dat s razlogom. Isključivo od nas zavisi da li ćemo umeti da prepoznamo dobre i loše strane ega i da li ćemo uspeti da iskoristimo dobre strane, a odbacimo loše. Dakle, dobra strana ega je u tome što novac doživljava kao sredstvo za preživljavanje u materijalnom svetu i onda nas gura ka tome da ga zaradimo kako bismo opstali. Loša strana ega je u tome što stavlja znak jednakosti između nas i materijalnog i onda našu vrednost meri prema vrednosti novca i količini novca koju posedujemo u određenom trenutku. Dakle, ego gradi identitet vezujući se za materijalne stvari i onda našu vrednost poistovećuje sa vrednosti novca koji posedujemo u određenom trenutku. Kada posmatramo svet na ovaj drugi način i svoju vrednost poistovećujemo sa količinom novca koji posedujemo u određenom trenutku, mi smo u tom trenutku najdalje od istine. Zato što mi nismo svoj novac. Novac je sredstvo koje nam je potrebno da bismo egzistirali u ovom materijalnom svetu. Ali mi nismo svoj novac i ne treba izjednačavati našu vrednost sa vrednošću novca koji posedujemo u datom trenutku. Ljudi koji razmišljaju na takav način će u jednom momentu izgubiti tlo pod nogama kada izgube novac. Dakle, ako su neko ko posjeduje veliku količinu novca i onda odjednom izgube taj novac, oni će izgubiti tlo pod nogama zato što bez novca ne znaju ko su, jer svoju vrednost poistovećuju sa vrednošću novca koji imaju. Isto tako, ljudi koji u ovom trenutku nemaju novca iz nekog razloga, će smatrati da nisu dovoljno dobri i da nemaju nikakvu vrednost, što je najdalje od istine. Kako ćete znati na koji način doživljavate novac? Vrlo jednostavno. Pratite svoje reakcije u toku dana. Posmatrajte sebe i pratite kako reagujete na novac i kakve su vaše emocije koje se bude u tom trenutku kada pričate o novcu. Da li imate osjećaj ljubomore kada na ulici vidite da neko vozi skuplji automobil od vašeg? Ako odgovor na to pitanje glasi da, onda je to jasan pokazatelj da stavljate znak jednakosti između svoje vrednosti i vrednosti novca i smatrate da ste vredni onoliko koliko novca posedujete. Ako imate problem, naročito kada je reč o muškarcima, da priđete nekoj devojci zato što smatrate da nemate dovoljno novca da bi se ona zaljubila u vas, to je isto jasan pokazatelj da svoju vrednost merite količinom novca koji posedujete. Dakle, pratite svoje reakcije u toku dana i budite u svakoj milisekundi jednog dana usmereni na sebe i na svoju unutrašnjost. Nemojte fokus usmeravati na druge ljude i na spoljašnje okolnosti. Ljudi inače imaju običaj
da osipaju paljbu na druge ljude koji imaju skuplje automobile, pokušavajući da ih ocrne na taj način, da kažu kako su oni loši, da ih nazivaju raznim pogrdnim imenima, tajkunima i tako dalje. Molim vas, to je stavljanje fokusa na druge ljude i na spoljašnje okolnosti. Nemojte raditi to, nego vratite fokus nazad, na sebe. I zapitajte se, zašto meni smeta to što neko vozi skuplji automobil od mog? Zašto meni smeta to što neko ima novca? Zato što se ja smatram manje vrednim u tom trenutku u odnosu na tu osobu. Dakle, i tu dolazimo do ključnog problema. Kada osvestite u čemu je problem i zašto su vama bude negativne emocije kada vidite da neko ima više novca od vas, dolazimo do ključnog problema, a to je da svoju vrednost merite vrednošću novca koji posedujete u određenom trenutku. U prevodu smatrate se manje vrednim zato što svoju vrednost merite količinom novca koji posedujete. I tu zapravo dolazimo do korena problema. Dakle, ono što treba da uradite jeste da osvestite na prvom mestu da se poistovećujete sa novcem, a potom da radite na tome da promenite to uverenje. Ja sam sigurna da je to dugotrajan proces koji ne može da se dogodi preko noći. Ali molim vas, pratite svoje reakcije u toku dana i fokus uvek usmeravajte na svoju unutrašnjost i na ono kako se vi osjećate u datom trenutku. Dakle, nemojte razmišljati o tome zašto neko drugi ima skuplji automobil i da li je on tajkun ili ne, nego se vratite sebi i zapitajte se zašto vama ta činjenica smeta. Zašto vama smeta činjenica da on ima više novca od vas? E to je rad na sebi. Samo ćete na taj način spoznati šta se nalazi u vama. I kada otkrijete kako se uverenje nalazi u vašoj glavi, onda radite na tome da promenite to uverenje. Zašto bi trebalo da promenite to uverenje? Zato što to uverenje nije istina. To je zabluda ega i zabluda koja generalno vlada u celom svetu. Dakle, ljudi su na planeti Zemlji trenutno neprobuđeni i najveći procenat ljudi koji borave na Zemlji su zapravo neprobuđeni ljudi koji žive u matriksu, uspavani su i žive pod kontrolom ega. Nemojte dopustiti da i vi budete pod kontrolom ega i da živite u zabludi. Ima jedna fenomenalna priča o Aleksandru Velikom, koji je u času svoje smrti tražio da mu iz kovčega vire raširene ruke i da svi to vide. Ljudi oko njega su bili začuđeni takvom željom i pitali su ga zašto to želi. Aleksandar Veliki, koji je inače bio Aristotelov učenik, premudri Aleksandar Veliki, je rekao da to želi iz razloga što svi treba da vide da Aleksandar Veliki odlazi sa ovog sveta praznih ruku kao prosjak, ne noseći ništa materijalno sa sobom na onaj svet. Ja mislim da je ova poruka koju je Aleksandar Veliki poslao i više nego dovoljna da biste shvatili u kakvoj zabludi ega živite ukoliko poistovećujete sopstvenu vrednost sa vrednošću materijalnih stvari koje posedujete u ovom trenutku. Eto, dragi moji. Nadam se da ste razumeli suštinu ovog videa i da ćete razmisliti o ovoj temi. Želim vam prijatan ostatak dana. Ćao!